Pa dobro je mesto, bre, vidi pogled. Daj još dve karadžođeve i šest piva. Šta, i viski. I Red Bull. Ko bi rekao? Ko bi rekao, ko bi li se nadao? To znači da je dobar dan i dobrodošli u novi video. To si meni, rekao šta ti je? Evo me ponovo s voditeljkom. Tad sam me doveo u restoran, ima žena da me ubije, ali nema veze. Gotov. Irina, ovo je sve poslovno, ništa se ne brini. Irina? Da. Ja sam gladna. Gladan sam i ja, brale moj. Ovdje je sad malo bučno i nemamo bubice koliko je glas na televiziji, ali doveo sam te da probaš Karađorđevo. Jel dobro? Au. Dobro, znači dobro je. Vidi, meni se sviđa. Nije klasična, punjena je sa sirom unutra. Ali je taj poheraj i meso u takvom nekom skladu i plus u cenovnom rangu. I ja dok sam živio u Novom Sadu, ja sam toliko zavoleo da je to strašno. Znači, što bi se reklo, sve se meša. Možeš da naručiš porciju Karađorđeve i da jedeš 3 dana samo da kupiš ono 3 mala solnuna. Presečeš je, očekamo znači, 4. Velike su porcije. Ja. Toga si ti naručio pola porcije. Pola. A rekao je da je gladan, iako ovoliki čovjek kao pola porcije, a gladan je. A tebi će ostati malo, pa će da popeliš. Te znaš kako inače zovu Karađorđevo? Ne. Devojački san. Ko? Vidjet ćeš kad dođe. Vidi ti, ako nastiš ovako često snimaš samo ugojit ćeš se. To ovdje ne valja. Mi kad smo bili prošli put kod tebe, bila je pita, bilo je voće, bilo je meso, bilo je ono za nabadanje. Bilo je svega. Stvarno sve svašta. Kako od nas Remaca je tako. Tu, to ime u zdravlju. U tvom kraju. Stvarno jeste tako. Ja sam pravio sranja, vidi. Moj otac bio predsjednik crkvenog odbora. I ovo što imam priču jednu. Znači to sad neću da pričam, to ću posebno da ispričam, ali uglavnom bacio sam petardu popustu mantije. Za Božić. Za novu mantiju. A otac predsjednik crkvenog odbora. A ja mali debeo, znaš kakav sam bio. Znači vidi, ludilo sam pravio. Ne treba ti puno za sreću. Znaš, ljudi su preopterećeni sa materijalnim stvarima. To zvuči kliše, ali je to tako. Kad pitaš nekog čovjeka koji ima novac, šta mu je najpotrebnije, on kaže osmijeh. Znaš, jer ti sad kad dođeš u situaciju da nemaš s kim iskreno da se popriča, lako je pričati u smehu. I smeh dođe pa dođe, ti možda odeš u kafanu da se napiješ i da se smeješ sa nekim nepoznatim čovjekom. Ali taj osjećaj neke konekcije sa čovjekom da ti kažeš, e muči me to i to, ali te on sasluša. I da ti ne okrene temu na njegove probleme, jer ne procenjiva. Ko na primjer ja. Izvinjam se. Ja znam da sam debel. Ali ja ne vidim da je to loše za moje zdravlje, jer meni psiha moja ne može to da shvati jer meni ništa ne fali. Ali drugi ljudi vide i znaju da će danas sutra doći problem. A ja to ne vidim. I samo ti dobra osoba koja ti dobro misli može reći kako jeste stvar. Da ti kaže da si debeo, ali na pravi način. Govorim ti primjer za debljinu. Isto ti je tako i sa poslom, isto ti je tako i sa bračnim prijateljem, isto ti je tako sa svim stvarima u životu. Generalno su ljudi utuđili, bre, ljudi su stoka. Sve u redu. Jel ti sad jasno zašto zove devojčki san? Da, da. Da, da. E, ovo ti je tarta sos, ako hoćeš od gore. Malo je zazimilo, duva vetar, jebi ga. Da. Ako je ovo pola porcije, koliko je cijela? Pa dve. Znaš šta, meso je uvijek sveže. I ovim non stop ide, ovim najbolje. I konstantno se pravi. I uvijek je sveže. Ušto prije ovo sad? Pa vidi, naradili smo se. Mm-hmm. Boga mi ceo dan. Ceo dan, da.
Da. Jela sad. Kao Bog. Eto. Kakav je ukus? Dobar, a? Kažem, nekom se sviđaš, nekom se ne sviđa. Meni je top. Tartar je super. Ja više volim da mi unutra sir nego kajmak. Da, pa ovo je sa sirom. Da, ovo je sa sirom, da. Da. Generalno prava karozovi je s kajmak. Ali mi se ne sviđa. Kao broj 1, 70% od restoranta imešaju kajmak sa puterom. E, to sam ja primetila, to mi je baš... Dve rasečam, ono pun tanjir, mast. Tačno. Zumeš? I baš sam jeo suda. I volim da pojedem kada Đorđevu, ali ovde mi je nekako najbolje. Znaš, ovde je kamionđije staju i sve. Ovde je klopa i povoljna i dobra. To znači ako oni staju, znači da je uvek sveže, da se vrti, da je... Vidi, restoran evo danas ti je utorak, koliko sad, nije vreme ručka. Ima ljudi u restoranu. Ovde subotom, nedeljom, nema. Da možda sedneš. Da. Bilo koji do doba dana. Ali šta je dobro? Nazoveš porcija Karađorđa za ponet. Dobiješ sve. Kući ti samo salatu da spremiš i ako jedeš hleba. Meni pored ovoga ni ne treba salata. Generalno. Ali volim da pojedem paradajz. Ali ti dobiješ pomfri, dobiješ tatar sos, dobiješ dve Karađorđeve. To ti je za porodičan obrok, top. Vidi, ja sam ljubitelj čorbi, ali baš čorbi. Da nije sup. Sup baš ne mogu organski da podnesem. Ja sve. Ni domać? Mogu, ali bez rezanca. Rezanca kad vidim tu snaježi. Ne volim. Volim te pneda sa šljivama. Pa volim. Pa volim ja sve. Nisam volila i skoro sam počela da ih jedem. Volim kad nema unutra koštica. Da. Ja skoro sam počela ponovo da ih jedem, ali zašto ih nisam volala, ja pretpostavljam da sam kao mala se prejela toga i onda mi se smučio. Verovatno. A kažu da se ukus, receptori ti za ukus menjaju nakon 7 godina i nešto što nisi volao pre 7 godina, recimo danas možda voliš. Meni se to menja na nedeljnu nivou. Čas volim. Kontan treba odjaviti emisiju, a? Čekaj, stani. Ajoj. Hvala ti sigurno. Dobro, sad ćemo njega.